Ja sam Ivan Vičić, profesionalni MMA borac iz Smederevske Palanke. I ovu priliku koristim da izrazim pre svega zadovoljstvo što ću se po prvi put boriti u Rusiji, u olimpijskom mestu Sočiju, olimpijskom gradu Sočiju, protiv profesionalnog borca Maksima Novoselova, koji je inače poznat po majstor po puno brojnih borlačkih veština. Takođe sam je poznat po tome što obučava ruske specijalne jedinice. Poslednjih nekoliko nedelja, uz podršku svoje porodice i veliku zahvalnost treneru Didanoviću, Milivoju Didanoviću Toniju, maksimalno se pripremam kako bih dao sve od sebe u toj borbi sa izuzetno jakim i kvalitetnim borcem. Do sada sam imao 33 borbe. Svaka od njih ima svoju specifičnost, ali za svaku sam se posebno pripremao, izuzetno teškim i ne fair uslovima. Ova borba u 18. septembra u Rusiji daje mi posebnu volju, sportsku i takođe i borlačku, i želim da predstavim svoje mesto gde živim, svoju Palanku, takođe i moju Srbiju u najboljem svetlu, sa našom trobojkom, sa našom zastavom i naravno pri ulasku u kavezu, odnosno oktagonu, sa našom kosovskom pesmom Sini jarko sunce sa Kosova. Želim takođe ovom prilikom da se od srca zahvalim lokalnoj samoupravi opštine Smederevska Palanka, predsedniku opštine Nikola Vučen i zameniku predsednika skupštine opštine Rodoljubu Stanimiroviću, što je, da kažem, skoro 24 časa mi je bio na usluzi za sve što mi je bilo neophodno i potrebno tokom ovih priprema. Za ove pripreme je, tu je najviše, pre svega, bio moj trener Milivoje Didanović Toni i još par drugova, neki su isto koji su bili dobri i što se kaže iz boks kluba Goše, poranešnji dobri takmičari i oni su tu isto bili pored mene i tako. Ima još tu par prijatelja koji su mi stvarno dali sve od sebe da mi motivisali da uspem. I naravno, kako su ti očekivanja, ne sumnjivo? Pa ništa, daćemo, što se kaže, daću sve od sebe, srcem i hrabrošću i svu upornost mora da se da uskladimo, da damo sve za taj turnir i da uspijem. Pa s obzirom da treniramo već nekoliko nedelja i da smo posle mesec dana napravili izuzetno dobar takmičarski uspeh u Mladenovcu na humanitarnom meču, gde je Ivan Vičić pobedio za nepunih 25 sekundi nokautom, tako da ove pripreme su nam tekle tako kako su nam tekle. Spremamo se za izuzetno dobrog i kvalitetnog takmičara, kao što je i napomenuo Ivan Vičić, čovek koji je trener borilačkih veština i ujedno obučava specijalne jedinice, ruske specijalne jedinice. Boksujemo, odnosno ne boksujemo, nego se takmiči u takmičarskom olimpijskom gradu Sočiju, gde će tu da pokaže sve ono što smo do sad vežbali. Smatram da smo se pripremili dovoljno i da ćemo da bar osvetlimo obraz i poverenje i same lokalne samouprave koji su nam pružili za podršku, kompletnu podršku su nam pružili i finansijsku i obezbedili nas, kupili su nam, kao što vidite, kompletnu opremu, sportsku opremu u vidu, znači pomoći je bilo i za test koji moramo da imamo,
i koristim tu priliku da im se kao trener zahvalim što nam pružaju tako izuzetno podršku.